sam ubio. Ali ne nju. Kuda je otišla? To ne znam. Nikakva mučenja neće me naterati da priznam ono što ne znam. Ali kada su stvari već dotle došle, ništa neću kriti. Juče negde oko podneva sreo sam taj bračni par. Upravo tad pirnu povetarac koji podiže maramu koju je skrivala je ugodak njenog predivnog lica. Kad sam ga savladao, otišao sam do njegove žene i rekao joj da mu je pozilo i da mu je potrebna pomoć. Žena zađe u dubinu Čestera koju sam ja vodio držeći za ruku. I čim ugleda svoga muža, ona iz rukava isuka svoj teški mat. Nikada nisam vidio ženu tako plake naravi. Nisam bio dovoljno oprezan da bih udarac mačom u slabinu. Uspio sam da istrgnem njen mali vač iz ruke. Najpak to vidija žena. Bez mača. Bez mača i bespomoćna. Tada sam najzad mogla zadovoljiti svoju želju prema njoj, ne oduzimajući život njenom mužu. Tada sam najzad mogla da zadovoljim svoju želju prema njoj, ne oduzimajući život njenom mužu. Upravo tad, trebao ću da pobegnem iz Čestera, ostavljajući ženu u suzama. Kada me ona izbezumno uhvati za ruku, reče mi da je od same smrti gore to što za njenu sramotu znaju dvojica ljudi. Reče mi da će postati žena onome ko nas dvojica preživi. Tada me spopada ludačka želja da ga ubijem. Njene oči su gorele. U tom trenutku poželih da mi postane žena. U trenutku kad sam ugledao njene oči u tami Čestera, odlučio sam da napustim to mesto, dok ga ne ubijem. Išla sam njenom mužu.
mačem. Lud od besa, oni su kad svoj teški mač. I brskao misao, polete ka meni, ne rekavši ni reči. Nije potrebno da pričam kako se naša borba završila. 23. udarac. Upamtite to. 23. udarac. Niko nikada nije izdelio sa mnom više od 20 udaraca. Kada je pao, okrenuo sam se ka njoj, ali moja zaprepašćenja ona je nestala. Tražio sam je gustišu kedrova, osluškivao, ali jedino što sam čuo bio je glas čoveka koji je umirao. To je čitava moja priča. Ja kada ubijam mačem koji mi visi o boku. Vi kada ubijate, vi sukavate vaše mačeve. Vi ubijate vašom vlašću, vašim novcem. A ponekad ubijate ljude, govoreći da je to za njihovo dobra. Ko je od nas veći grešnik, vi ili ja? Znam da će mi glava i ovako onako pasti sa ramena. I zbog toga tražim da mi odredite najtežu moguću kaznu. Ti više voliš silovanje nego normalan seks. Koliko ste ljudi u životu ubili? Zašto si je silovao pred mužem? A Zašto? ti baš voliš da siluješ? Da li mislite da je žena uživala? A ko vam je bio učitelj načina? Misliš da je ona uživala? Ko ste ženu u životu silovali? Koliko si je puta silovao? Da li mislite da ste ženi pružili nešto što njemu nikada nije? Zašto ste želeli da kažete Zašto si da li mislite da ste